Danas sanjam 10 najstrašnijih noćnih mora i morat ću svaku da preživim. Ako na kraju ne uspem svih 10, radim užasnu kaznu. Dobrodošli u spavaću sobu gde svaki krevet vodi do jedne noćne more. Ljudi, na koji krevet prvo da prespavam? Oh my god! Legao sam u plavi krevet jer to mi je omiljena boja. Prva noćna mora kreće sad. Šta je ovo? Gde se nalazimo? Imamo židovski čekić, svako od nas. Nalazimo se u nekoj židovskoj kutiji. I što treba da radimo? Jer mi to međusobno... Skontao sam. Treba međusobno da se odguramo u lavu. Okej, ova noćna mora nije toliko strašna, više je opasna. Ja ću da gurnem ovu devojku i da ćemo to uspjeti. Ne, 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 yes! Uspio sam da je gurnem. I ostali smo samo ovaj lik i ja, ljudi. Moram da pobedim. Znači, ne, ne, nećeš me gurnuti, glupane. Aha, bolje. Samo treba da ga gurnem u lavu. E, hoću da prvo uspijem. Nemoj, molim te, alo čoveče, prejak si. O, to je to, gurnuo sam ga. Ajde još jednom, jako blizu lave, glupane. Aaaa! Gdje sam uspio? To mi reci! Oh, srce mi lupa 300 na sat. Prvu noć tomorrow sam preživeo. Oh my god, ljudi, mozak će mi eksplodirati. Sljedeću noć tomorrow idemo kod zelenog kreveta. Pored ovog ovdje lika. A sada, svi uništite like, jer ako to ne uradite, večeras ćete sanjati najstrašniji noć tomorrow. Zato ostavite like da vas ne pojede neki monstrum ili šta god. Samo pogledajte koliko njih spava. U ovom slučaju imati mnogo više nas. Jeste spremni, ljudi? Noć tomorrow broj 2. Mo! Ne! Ovo je užasno, ljudi. Igramo Stani Squid Game crveno zeleno svetlo. Kad se devojka okrene, jesam ja to umro. Oh my god, lado sam umro. Kao što sam obećao, moram da uradim kaznu. Skinem slušalice i lupam sebe najjače i sve snage. Čekaj, moram i naočare. Idemo 3, 4, sad. Ovo će boleti. Gledajte do kraja da vidite koliko puta ću morati da se lupim. Sljedeća noćna mora je krenula. Nalazimo se trenutno u liftu i svako od nas ima oružje i možemo da pucamo. Ovo će biti opasno. Izgleda će morati da ubijamo zombije. Oh my god, gde se nalazim upravo? Sa sreće pojavim bakre, pogledajte ovo. Ja mogu da osvetim put svima, a treba izgleda da pronaćemo zombije i da ih uništimo. Vidite gore da imamo 45 sekundi zapravo za to. Tako da, jel vidite? Aaaa, gle koliki je! Alo bre, šta je ovo? Moramo da ga ih uništimo jer ako oni nas ubiju, morat će opet da se lupim šlančinom u facu. Zamislite, sanjate ovo. Zamislite, sanjate džinovskog zombija koji vas juri ovako. Da ježio sam se ceo, nije mi dobro. Svi ćete reći, ja nekstoje sam Roblox. E bre, pogled koliko je lik strašan i samo ga ja pucam. Beži od mene, brš! Kako je strašan, gle, ovo ima neki pupuljice po faci i po telu. Uništavajte ga, imamo 15 sekundi da ga uništimo. Šta radite, bre? Slušajte mu glas. Lik se čuje kao... Tako nešto. Mrš, umri tamo. Imamo 9 sekundi da ga... Ne, ubio me! Kako me ubio u poslednjoj sekundi? Druga za redom šamarčina, ljudi, pa ja ću ostati bez face. Idemo 3, 4, sad. I jao, jao, boli ovo. Noć se mora kreće. Šta je ovo? Ban, ban. Ban, ban su oni glupi životinje, oni monstrumi. Pogledajte, evo ga jedan ovde. Treba da pobegnemo od njega. Oh my god, ja nemam baklju. Gde mi je nestala baklja? Pa imao sam je. Gde je o... Evo ga, crveni ban, ban. Ne, krenuo ka meni. E, nećeš me ubiti. Ako me ubije glupi ban, ban, ljudi, ja sam bukvalno još jedno moram da se lupam po faci. Ovde su svi ostali. Napadni njih, ban, ban, nemoj mene. E, popam se s legrom. Ja sam siguran da ban, ban ne može ovde da se popne. Gledaj kako sve jede. Oh my god, ovo je najstrašnija noćna mora ikad. Zamislite, sanjate kako vas ovaj crveni demon jede. I vi umirete. Sad će pojesti ovog devojku. Oh my god, ja ću izgledati jedini i ostati živ. Nemoj mene, ban, ban, molim te. Ja sam jedini i ostao živ. Sad se penja ka meni. Srce mi lupa 500 na sat. E, ima još jedna osoba dole. Napadni njega, please. Napadni njega, molim te. Imam još 16 sekundi da ostanem živ, ljudi. I ban, ban, trenutno juri posljednjeg lika ovde. O, ne, ovo će biti prestrašno. Samo treba da izdržim 4, 3 sekunde, vidite gore. Nikoliko još. To je to, preživeo sam. U, brate, ovo je bila najstrašnija do sad, 100%. Sljedeća noćna mora kreće sad. Šta sad treba da uradimo? Sad smo u nekom gradu i mislim da se dešava isto sa zombijem onim. Da, su sad manji. Okej, sad imamo manje zombije, ali ih je više, svuda su po celom gradu. Ljudi, koja je noćna mora strašnija? Da ih bude više, ali da su manje ili da bude jedan džinovski? Napadajte ih, ostalo je samo još jedan, samo još ovaj. To jest, nije, gle koliko ih ima iza. Oh my god. Ja iskreno mislim da je strašnije kad ih ima više. Ma svuda su, pogledaj ovo, još jedan je vamo. Radije bi volio jednog velikog nego 100 malih. E, nećeš. Uništio sam jednog. Uuu, drugi mi je napao. Još jedan je ovde. Ovo je najstrašnija noćna mora ikad. Kako mrzim zombije. Najviše na svetu. Aaaa! Uze malo da me napadne onaj. Srce mi je stalo. Preživjeli smo. Jakne možda nema ovde, ali će biti na šopu vrlo uskoro. To već sljedeće nedelje. Tako da svi ostavite subscribe da ne propustite datum kada izlazi. A usput veliki pozdrav za Lenu i za Aleka i Leona. Njoj je stigao duks, a njima kape. To sada možete poručiti na šopu. Dok naravno čekate najjaču rokvem šuškavu jaknu koja izlazi vrlo uskoro. Što da kupim još jednu baklju? Ne znam gde mi je nestala baklja. Okej, sad imamo novu baklju. Cool. Sljedeći san kreći. Gde smo sad, ljudi? Šta je ovo? Je li ovo neka prodavnica za... Ne, ovo je restoran. Izgleda kao kebab kravi restoran. Oh my god, ovo je Grimes! Izgledate njega?
On je glupi, ne! On je glupi monstru iz McDonald'sa. Ok, pazi ovako sad. On nas sve juri i treba da pobegnemo od njega. Ja ću da uključim baklju da bolje vidim. Uzima svakome delove tela i jede. E, nećeš, mene je krenuo da napada. Grimas, nemoj da me napadneš, please. Zamislite ovo da sanjate, ljudi. Ja kad bi ovo sanjao, ne bi se više nikad usudio da odem da spavam. Skino mi je pola helta, what? Tek sam sad skontao. Jednom te udari i skine pola helta. Grimas, beži od mene, molim te, što ne napadaš njih. Treba da izdržim još 26 sekundi kod Grimasa. Molim te. E, pa ovdje izgleda sigurno, zato što gle, svi ovi što stoje ovdje imaju full health. Njih nije ni napao. Tako da, ja mislim da mogu samo da stojim ovdje i to je to. A! Ne! Ne krenuo da nas napada! Ne, krenuo da ih napada sve ovdje što stoje. Ubio je trenutno jednog lika. Ubio je i ovu devojku ovdje. Oh my god, Grimas je upravo uništio sve njih. Imamo 8 sekundi da preživimo. 6, 5, otići ću u WC. Šš! Ne može zaključano je. 3 sekunde, 2, 1. Preživeo sam, ljudi, ne mogu da verujem. Šta još mogu da kupim? Imam 100 dolara. Kupit ću ovo. Force field, ljudi, ja ne znam šta sam ja upravo kupio. Ali imam nešto što valjda odbija. Šta sam iskoristio? Sve to već iskoristio. Mislim da ovaj krug mene štiti što sam sad kupio, tako da ovo će nam pomoći. E, kupit ćemo i bananu da možemo da sapletemo naše zombije i ostale. E, to je to, imam sad i bananu. Sljedeći san upravo počinje. Treba da izbjegnemo facu. Ja ni ne vidim facu nigde, ljudi, zamislite da sanjate ovo. Bukvalno izgleda kao neki grad, ali su kuće na opačke i imaju oči. Juri vas neka faca, ja ni ne znam gde je faca, što ovdje još ima. A, evo je! Oh my god, ovo je nešto najstrašnije na svetu. Znači, ja kad bi ovo sanje umrobi, beži od mene, stavio sam u bananu. Ide iza tebe i smeje se, pogledaj šta radi. Faco, ljudi, ovo je najstrašnija stvar u univerzumu. Ne, napada me, beži, ovo je nešto najstrašnije što mi se ikad desilo. Please, nemoj da me uništiš. Ne, napadi nekog drugog, glupa faco, molim te. Ne mogu da dišem, ljudi, pogledajte, oči stoje pored na putu, a faca me još uvek juri. Ne mogu, ovo je nešto najstrašnije što mi se ikad desilo. Napadi nekog drugog, molim te, napadi ovog lika. On samo mene juri cel game, imam još 3 sekunde da preživim. 3, 2, 1, ovo je nešto najstrašnije. Što je samo mene jurila faca, tebra, nije fair. Potrošio sam mi bananu i sve moram da kupim nešto. Sve glupa, ja sam potrošio ovo pred nego što sam ušao u game. Svaka čast, next. Sljedeći sad kreće ovdje. Imamo sobu iz koje treba nekako da pobegnemo. Ljudi, da li znate kuda? Ovdje ima neko dugme. Šta se desi kad to aktivira? Aktivirao sam upravo prolaz. Idemo dalje. Ne, ako stanem na ovu vodu, bukvalno ću da umrem zato što je neelektrisana voda. Tako da tu nestajemo. Ali gdje možemo da stanemo onda? Ljudi, šta mislite, kuda treba? Moramo da izbjegnemo iz sobe. Što plačeš? Opet neka devojka plače. Ajde, ne plači, znam da smo u noćnoj mori, ali kreni da tražiš izlaz. Ovdje ima još jedna vrata. Čekaj, polako, polako. U ovoj labirint ceo, pogledaj koliko vrata ima. Moramo da pobjegnemo nekako odavde. Šta li ovdje ima? Aha, malo sam nervozan, ljudi. Ovo je malo strašno. Ako me nešto ubije, bukvalno ću vrištati. Čekaj, ovdje su svi. Ali ljudi, kuda treba da pobjegnemo? Ja ću sve njih da pratim. Imamo 21 sekundu da pronađemo izlaz. Zamislite da ovo sanjate, da ste zatvoreni u kući, da nema izlaza. Gle, ovdje je neki ubica. Crne boje, sve krenuo da ubije. Ne, i mene je ubio. Na kraju ostala mi je samo glava. Moram da se šopim, okej, ljudi, idemo 3, 4, sad, okej, ovo će biti užasno. Sada, moramo da pazimo da nam ne padnu čidosje kugle na nas, odakle će da krenu da padaju uopšte. O, skonto se memo je dolazi upravo, znači samo treba da ih izbjegnemo nekako i preživet ćemo. Ja ne mogu da verujem, zamislite da ovo sanjate. Penjete se ovako uz neko brdo, treba da odnete do gore, ali dolaze ispred vas židovske kugle. Ako ste ovo ikad sanjali, napišite komentarima, ja nisam nikad slično ništa sanjao. Gle, kolika židovska kugletina. Ne, krenula je na mene. Jau, please. Preživio sam, ne mogu da verujem. Oh my god, ljudi. Znači sad samo treba da budem izvan ove kugle. Nemoj. Preživio sam. Moram da se popnem gore za 25 sekundi. Da li ću preživjeti ili ne, to je pitanje. Ovdje je strelica, tu treba da odemo. Okej, uspeću. Imam 19 sekundi da uspem. Polako. Samo da se ne pojavi ovdje kugla neka. Yes, uspio sam. Ako kliknem i stanem na ovo, preživjet ću san. Daj, molim te da preživim. Yes, preživio sam. Oh my god. I dobio sam 25 dolara. Trenutno imam 85 dolara pa ću kupiti ovu starčicu opet. Jer ne znam čemu služi i neću sad da iskoristim. Sljedeća noćna mora je upravo krenula. Šta, treba da se borimo mačevima međusobno? O ne, ovo će biti previše opasno. Ova djevojka jako malo helta ima, tako da možemo da je uništimo. Hajde. I ovaj lik, ovo je toliko strašno, zamisli da sanješ ovo da si sa drugarima i da treba da se ubijete međusobno mačevima. E, njoj je ostalo malo helta. Okej, ona je pala, sad treba ovog lika nekako da uništi, predaju što ono uništi mene. Ostalo mu je malo helta. Ajde, da ćemo uspjeti. Jako malo helta, ne, on je mene uništio na kraju. Jel me zezaš? Ovo je bilo užasno. Moram još jedno da se lupim. Aaaa, okej.
okej. Okay. San je upravo krenuo. Treba da prolazimo nož. Okej, okay, trenutno smo se stvorili u nekoj kućici. Ja nemam baklju jer sam glup i nisam kupio. I prvi ko prolazi nož treba da ubije sve. O, veliki pronašao nož, našao sam ga. Evo ga ovde. Krenuo da me gađa nožem. Ne, treba da pobegnemo od njega, ljudi. Imam pola helta. Treba da preživim nekako sad, iako ne vidim gde idem jer je toliko tamno. Ne, evo ga, ubija sve. Oh my god, ubica je upravo ispred nas. Zamislite ovo sanjate, da se stvorite u kući, da jedna osoba ima nož i treba sve da ubije. Ne, ko ima nož? Mislim da ovaj sa krilima. Da, ovaj sa krilima ima nož. Oh my god, ali ja sam video nož tamo na sto. E, ovdje su stepenice, mogu se popnem gore. Da, idemo gore, samo tišina. Ništa ne vidim. Ništa ne vidim, čoveče. Bukvalno ne znam gde sam uopšte. Okej, okay, uspavaćaj smo sobi. Ja sad ne znam gde je ubica uopšte. E, pa nije ovdje. Ja ću se sakrijem ovdje, ljudi. Treba da preživim još 15 sekundi. Nema nikog. Jako je mračno, tako da samo ću stati ovdje i pravit ću se da nisam tu. Čujem da neko umra pored mene. 8 sekundi treba da preživim i preživit ću. Ajde, 6, 5, još 5 sekundi. Da ćemo uspjeti ili ne. 2, 1, preživio sam nekako. Ne mogu da verujem da sam uspeo. Šta je ovaj san? Molim, treba da izbjegnem od zid koji se pomera. Oh my god, iza nas se pomera zid. Ja sam već pao sa jedne mačke. Samo treba da se poptem u gore i da nas nešto ne uništi. Kuda uopšte treba da odem? Okej, jasno mi je. Samo treba da pratim strelice. Gledaj ovo, kakve su ovo čudne stvari. Okej, ova stvar ne izgleda kao san. Ovo je nešto što bi ja sanjao. Džinovsku WC šolju koja je veća od mene. I kroz koju treba da pobegnem. Okej, samo treba da pobegnemo. Inače, iza nas se pomera zid. Vi to sad ne vidite, ali verujte mi na reč. I taj zid će nas uništiti ako ne dođemo tačni prolaz. Pravi prolaz, tačno. Oh my god, kuda treba da se ide? Što je ovo, lavirint neki? Našao sam rupicu. Okej. Prolaz. Sad samo treba da sad nađemo koji je pravi prolaz da ne umremo. Okej, mislim da sam promašio. Ima 4 različite prolaza. Koji treba uopšte? Ne, samo ne želim da me uništi zid iza. Imam 17 sekundi da preživim. Okej, pronašli smo pravi prolaz. Ovdje je nešto zeleno. Ja ću da pratim zelenu boju. Trenutno smo ovdje. Yes! To! To je to! Pronašli smo izlaz iz sna. Ako želite drugi deo od noćnih mora, izuništavajte like, kliknite gore na sljedeći video i ne zaboravite. Nova jahta izlazi uskoro na šopu.